Članovi srpske delegacije su u Hurgadi obišli tamošnju Novu marinu gde su usidrene jahte i taj deo Hurgade podseća na svetska mondenska letovališta. A imali su prilike da posete i jednu od vodećih egipatskih fabrika parfema Nefertiti. Inače, ovaj deo sveta je poznat po parfemima i ovde možete kupiti esencije najpoznatijih mirisa. Utisci su i više nego povoljni. Jedan predivan odmor pre svega, druženje, smeštaj je fenomenalan, usluga, svi sadržaji koji su nam bili na raspolaganju, prijatno i pre svega jedno lepo iskustvo, treba doživjeti sve ovo, bez zamerke. Moje ime je Mihajlo Milosavljević, dolazim iz opšte bolnice Kruševa, za sada je sve jako dobro organizovano, zadovoljni smo kao ja, tako i kolege sa kojima sam ovdje. Ima nas trojica iz Kruševca i to je to. Ako bi ocenili ovaj vaš boravak ovde, kojom ocenom? 10+. Ja sam Nenad Stojanović, viši fizioterapeut, glavni tehničar na fizikalnoj medicini u opštoj bolnici Jagodina. Ovo je prelepo nešto jedno iskustvo, da se sve uopšte vidi, da se doživi, da je sve bilo fenomenalno, da su mi utisci, ne znam ni ja, znači da ih iskreno označio, opišem. Za nezaborav sve ovo? Nezaboravno, iskreno, nezaboravno. Nezaboravno iskustvo jedno, iskreno želeo bih ponovo da sve ovo vidim. Lepo, baš lepo, jedno divno iskustvo, divno, bili smo u ovoj fabrici, odlično. Hurgada je divno, jedno mesto za poželjeti da se dođe koliko god puta može u životu, da se posjeti ovako lepo mesto. Dijana Mihajlović, sanitarni tehničar. Gde radite? U institutu Batut. Dobro, kako vi ocenjujete ovu posetu? Fantastično, sjajno. Odličan provod, svašta nešto zanimljivo videli, upoznali zanimljive ljude, odmorili se posle korone malo. Ja sam Dragan Bogdanović, specijalista radiologije opšta bolnica Jagodina. Došli smo kao i da vidimo kako žive ljudi ovde u Hurgadi, uslovi za smešta i boravak nas zdravstvenih radnika iz 25 gradova u Srbiji je fenomenalan. Znači imamo sve uslove za dobar odmor, kako bi se oporavili od posledica rada sa COVID pacijentima u protekle dve godine i kako bi napunili baterije i vratili se u našu Srbiju da nastavimo, nadamo se, kraju ove epidemije. Tako da još jednom da kažem, utisci su fenomenalni. Rade Marić, opšta bolnica Ćuprija, dolazim iz službe anestezije, oduševljen sam, prelepo je. Jeste ranije bili u Egiptu? Nisam, ovo mi je prvi put. Evo, pored onog tamo zvaničnog dela naše poste, imamo sada i malo šetnju ovde, marinom. Ovo je nešto prelepo, nisam ni mogao da zamislim da je ovako lepo. Ono što Hurgadu odlikuje kada posmatramo i Srbije je prijateljstvo između dve zemlje i dva naroda, činjenica da je Crveno more nama najbliže tropsko more i najbolji odnos cena i usluga.